Sigurni glasovi Srpske napredne stranke su prepolovljeni. 23 godine od NATO agresije, noć kada je počeo rat. Ne odnose smeće, a građane tuže. Srbi na Kosovu i Metohiji spremaju odgovor Kurtiju, protestima na zabranu glasanja. Srbija po inflaciji čak peta u Evropi. Ovako izgledaju naslovne strane današnje dnevnih novina. Njih prelistavamo i komentarišemo u društvu predsjedničkog kandidata koalicije NADA. Moj sagovornik je Miloš Jovanović. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Da, još jedan od naslova koji mi je privukao pažnju sa naslovne strane Nova, tekst Srbija Mišković ima dužna da plati 30 miliona evra. Kako Nova saznaje, Srbija je nakon presude Vašingtonske arbitraže uložila prigovor više puta i dala pisanu garanciju da će u slučaju odbijenja platiti u roku od 5 dana iznos koji je presuđen. Vučićev rejting skupo košta sve građane u Vašingtonu, ukoliko uzmemo u obzir da se sve ovo desilo, dakle, 2012. godine, da je ovo po oceni mnogih bio presudan trenutak za Vučićevu vlast, da mu je tada skočio rejting jer je pokazao odlučnost u borbi protiv korupcije. Evo 10 godina kasnije dolazi ovakva vest. Kako je vi tumačite? Sad nisam siguran da je pokazao odlučnost u borbi protiv korupcije s obzirom da korupcija cveta u našoj zemlji. U tom trenutku je značajno skočio rejting. Jeste, pokazuje veliku sposobnost koju pokazuje i danas u krajnjem slučaju za političku manipulaciju, za političku komunikaciju. To radi vešto. Mislim da niko nije toliko vešto se bavio političkim marketingom, manipulacijom i komunikacijom kao Aleksandar Vučić. Jel slučaj Mišković doživljavate kao politički marketing koji će Srbiju koštati 30 miliona? Imam kolegu sa poreskog prava koji još tada ima uvid u taj slučaj i rekao mi je da tu zapravo, mislim, nažalost i na sreću, bar za to što je bio, zašto su ga teretili gospodina Miškovića, da je to bilo potpuno prazno, odnosno da je predmet bio potpuno prazan i da tu neće ništa moći da se desi. To je bilo pre nekoliko godina, kad mi kolega sa poreskog prava, kažem nebitno, to rekao. Tako da to očigledno jeste bila neka vrsta više političke borbe nego pravne borbe protiv korupcije i kriminala. To će nas očigledno koštati. Ali sad se vraćamo na nešto što je zaista suština. Pravosuđe ne bi smjelo da bude instrument politike. Nikada i nigde. Kod nas je to očigledno slučaj. Kada se tužba podnese, kada se slučaj, predmet sastavi i napravi, on mora biti dovoljno jak da do kraju dođe do suda. Ovde to očigledno nije bio slučaj. I potpuno je jasno da ovde politika odnela prevagu, da je bilo vratno i pritisak i dobili smo ovo što smo dobili. Ovo traje već, boga mi, skoro 10 godina, ajde malo manje. Mislim, krenulo 12. 13. Hoću da vam kažem, em se nismo izborili sa korupcijom, em smo pokazali da nemamo dovoljno dobro pravosuđe, jer prvo zavisi od politike. Drugo, ono što je danas velika korupcija, ne može da se izbori s njom. I sve o svemu je na slika gde imate ono što čemu ja pričam u ovoj predsjedničkoj kampanji dugo, i to mi je jedna možda od najvažnijih tema, imate partijsku državu. A kad imate partijsku državu, nemate nikakvu šansu da imate pravnu državu. Jedno drugo isključuje. Prosto jedno drugo isključuje. Kada stranka na vlasti, koja god daje, u ovom slučaju to Srpska napredna stranka, vrši pritisak ili ima uticaj na pravosuđe kao što ima, onda imate između ostalog i ovakve stvari, ali imate gore stvari. Imate stvari koje se ne procesuiraju, a morale bi da budu procesuirane. I sada kada Što je možda gora strana medalje i lošija strana medalje od ovoga kad se nešto procesuira, osim da samog ratnog gospodina Miškovića, koji je trpeo sve ovo nekoliko godina. Pritom ja zaista niti poznajem čoveka, niti znam predmet, osim to što mi je rečeno od kolege pre mnogo godina. I sada kada vas čujemo kako govorite o onima koji su na vlasti poslednjih 10 godina, začuđuje vaša izjava kada kažete ne padam u zamku izjašnjavanja o saradnji sa SNS-om, jedini tačan odgovor koji mogu da dam na to pitanje je da se to meni čini nemogućim. Zašto niste jasniji i eksplicitniji u ogradi od toga da je u postizbornom periodu nemoguća koalicija ili podrška naprednjacima? Pa zato što se ne udvaram nikome, zato što držim svoju reč, zato što A kome biste se udvarali da kažete, da budete jasniji u tome? Sad ću vam reći, uglavnom me pitaju to ljudi, Olja Bećković me pitala to na sestrinskoj televiziji, vašoj, zapravo na istoj ovoj televiziji, izvinjam se, pa me pitao to isto i gospodin Femić sa portala Nova RS i tako dalje, pa ljudi baš iz ovo... Šta insinuirate sada? Nisu insinuiram ništa, nego kad kažem neću ja se udvaram, ima jedna velika razlika
I Bojan Pajtić je bio nedavno gost na sestrinskoj televiziji, jedan kod Nataše Miljković. Nataša Miljković me postavila isto to pitanje u vezi moje, baš te izjave. I dao je, moram da kažem, neću ponavljati taj odgovor, ali dao je kao retko ko nevjerovatno korektan, racionalan i pametan odgovor na to pitanje. A ja ću reći samo drugu stvar. Ja nisam predstavnik evropske opozicije, briselske opozicije. Ovo ne kažem pežorativno i negativno. Prosto imate jedan deo opozicije koji smatra da Evropska unija i dan danas nema alternativu. Imate opoziciju, ja sam deo opozicije patriotske, koja drugačije gleda na nacionalne interese i koja po mnogim pitanjima, znači ja sam, čuli ste me šta sam rekao malo čas u korupciji, ja sad me ponovo pažljivo slušajte, po mnogim pitanjima imam određenu saglasnost sa ljudima koji vladaju ovom zemljom. Od kvalifikacije događaja u Srebrenici, do pitanja Republike Srpske, do zakona o ćirilici, koje za mene i suviše blag, toliko je blag da sam čak zaboravio da su ga doneli u jednoj emisiji na Euronewsu, nije bitno da je usvojen. Hoću da vam kažem, ne mogu sebi da dozvolim u odnosu na buduće okolnosti da tako izričit budem, mada sam rekao vrlo jasno, čini mi se skoro nemogućim, baš zbog ovih pitanja korupcije, baš zbog batinaša u Šapcu, baš zbog toga što vidim jednu vrstu, ma ne vrstu, odsustvo pravne države, skoro na svakom koraku, čak ja vidim u nekoj borbi za urbanizam u Beogradu, da sad ne zamaram s tim. Hoću da vam kažem, imam ogromnu razliku i neslaganje sa Aleksandrom Vučićem i samom vlašću u tehnologiji vladavine. Mi smo, ja lično, Srpska koalicija, nada smo, ali stvarno ja lično, iskonske demokrate. Ne mislim da se može vladati sa batinašim. Ne mislim da se treba tako uticati na medije, da se uticati na pravosuđe, kao što smo rekli malo pre. Za mene je to strano. Ja sam u tom istom utisku nedelje rekao, to kad se desilo u Šapcu, znate na što aludiram, na što mislim? Kad su oni momci sa onim motkama izašli iz crnih kola, Superbi, Škoda i tako dalje, koji manje više svi imamo, da sami krče put kroz blokadu. Ko bi inače, za 15 minuta su te ljudi koji su blokirali autoput, odnosno put, odlazili odatle. Za mene je to nepojmljivo. Za mene je to divlji zapad. I sad hoću vam kažem, zbog tih razloga, ja kažem da ne vidim kako je moguće praviti s njima vlast, jer ono što bih ja tražio... U ovom trenutku, ukoliko imamo vagu i dva tasa, i na jednom tasu su ta ideološka poklapanja o kojima ste govorili... Koja, pritom, koja nisu nevažna. Pazite, koja nisu... Koja mogu biti još važnija. Slušajte, samo da kažem... A sa druge strane, sve ovo što zamerate u svakodnevnoj praksi, kažete batinaše, pre neki dan sam pročitala huligani, da ste rekli, dakle, način vođenja... Tehnologija vladavine, tehnologija vladanja koja nikad nije bila moja. Koji tas, pazite, može, ja, koji kažem, tas što... u ovom Nevena. Trenutku bi prevagnuo da je ta odluka pred vama u ovom trenutku? Pa verovatno ovo neslaganje u ovom trenutku. A šta može da se izmeni na tom tasu? Pa ne znam, gledajte, sad ću vam reći, imamo vrlo kompleksnu situaciju međunarodnu. Imamo, mislim da ćemo imati skoro izvesno ogromne pritiske da se svrstamo u ovoj ukrajinskoj krizi, odnosno ratu u Ukrajini. To može biti vrlo ozbiljna stvar. Ja znam da veći deo opozicije, ja sam te ljude znam, idemo u emisije s njima, raspravljam sa njima, bili smo sa Inder debata nedavno, baš sa nekoliko ljudi iz ove evropske opozicije, oni svi smatraju da moramo punom parom da budemo članice Evropske unije. Što znači prihvatanje secesije Kosova i Metohije, što znači svrstavanje u zapad i tako dalje i tako dalje. Neki čak zagovaraju i NATO. Tiho, ne toliko glasno, sad smo u izbornoj kampanji, ali privatno da. Na koga mislite kada kaže da zagovara NATO, zato što su svi se izjasnili? Pa nisu, čak i Zdravko Ponoš rekao u ovom trenutku nikad ne reci nikad, ali otprilike u ovom trenutku ne, pritom ja sam Wikileaks... Kad je to rekao vrlo eksplicitan u tome? Wikileaks Depeše sam ja čitao još davno i promovisao knjigu Nikole Vrzića, ali hoću vam kažem sljedeće. Da, svaki put kada ga pitaju da prokomentariše, samo da vas pitam, znači svaki put kada pitaju da ga prokomentariše to da je NATO general, oni izražite u tome. Također, imali smo izjavu od strane... Možete da pijete gođi sok. Dakle, imali smo svaki put, dakle, to je izjavu Ljubice Gogić od strane predsjedničke kandidatkinje Biljane Stojković, koja bi također, dakle, i od opcije koja možda očekuje NATO. Dakle, niko ne svi do jednog imate isti stav. Ne, ali da vam kažem, pa nije baš isti, možda to deklarativno kažu, ali pazite, uopšte to ne kažem da bih napadao. Potpuno je legitimno, to nije moj stav. Ja mislim da čak kad se obrazloži nije ni legitimno, ali legitimno da svako ima svoj stav, ja nemam problem s tim. Nije mi to bila poenta, hoću vam kažem, ajde, dostavimo NATO po strani. Svi oni, Biljana Stojković, svakako koalicija Moramo i Zdravko Ponoš, smatruju da moramo budemo članice Evropske unije. Dakle, sve je to u redu. Hoću vam kažem, ako dođemo u situaciju, ako, izvinjam se na izrazu, zagudi malo, ako ta nacionalna politika bude dovedena u takvu poziciju da moramo da biramo ili moramo se sabiramo,
to je nešto što bi eventualno moglo da promijeni stvar, ali nismo još tu. Ponavljam, ja, kad sam rekao, ne udvaram se nikome. Srpska koalicija NADA i ja lično imamo vrlo jasnu politiku. Sa jasnim prioritetima u okviru te politike ja hoću da to sprovodim. I bit ću potpuno otvoren s vama. Nije mi ideja da budem večna opozicija. A još manje ću biti vlast po svaku cenu. Ja sam u politici zbog političkih opredeljenja. I gledat ću da ih realizujem kada mogu i kako mogu uz najmanji mogući broj kompromisa. Ništa više, ništa manje. Da, zar nije evropsko opredeljenje opredeljenje i sadašnje vlasti? Kako gledate na odnos sadašnje vlasti prema onome što se dešava u svetu? Određivanje trenutno zvaničnog Beograda prema situaciji u Ukrajini i odnosu Rusije i Ukrajine. Pa ja sam osudio osudu koju smo mi načinili glasanjem u Generalnoj skupštini. Ja mislim i dalje smatram da je bilo od nacionalnog interesa našeg da ostanemo uslovno rečeno neutralni, odnosno se držimo po strani, što znači nikakva osuda Ruske federacije, još manje priključivanje nekakvim sankcijama ili uvođenje sankcija, iz objektivnih razloga koji se tiču našeg geopolitičkog položaja, istovremeno nikakvo priznavanje Donjecke i Luganske narodne republike, jer moramo da poštujemo, kad već više niko ne poštuje međunarodno pravo, mi moramo se držimo međunarodnog prava i principa koji proističu iz povelje Ujedinjenih nacija, prvi među njima ili jedan od najvažnijih princip teritorijalne celovitosti država. I to su parametri koji nas prosto, koji su objektivno takvi i kojih moramo da se držimo. Mene su stranci nekad napadali da nisam rusofil. Ja priznajem, ja sam Srbin. Niti volim, niti mrzim, ni Zapad, ni Rusiju. Cenim određene istorijske činjenice, civilizacijsku, religijsku bliskost sa ruskim narodom i ruskom državom. Cenim i činjenicu da nas nisu nikad bombardovali, za razliku od neke ne tako davne istorije, ali čak i na stranu sve to. Znači, nije ovdje reč o ličnim simpatijama, znate da li volite Šolohova, Dostojevskog ili, ne znam, Tomasa Mana ili šta ti ja znam drugo. Reč je o činjenici da u nekoliko važnih pitanja, iz Artea, Francuske, Nemačke televizije, neka Danska televizija, učin smo baš pitali na tu temu. Pa kao, zašto samo u Srbiji ima proruskih demonstracija? Je li ti demonstracija pokazivanje podrške Putinu i ruskom narodu i ruskoj državi? Pa rekao, ljudi, a zašto mi pitate nešto što naš te odgovor potpuno logičan i smislen? Srbiji, mi kao država, imamo dva, tri vrlo krupna problema. Secesija Južne pokrajine, položaj Republike Srpske i položaj Srpskog naroda u Crnoj Gori. O svakom od tih pitanja Zapad ugrožava direktno naše vitalne interese. Dan danas, znači nije to pitanje agresije od pre 20 i nešto godina. I dan danas Zapad ugrožava naše vitalne interese, a Rusija nam pruža podršku. Sad na stranu, kažem, kulturološka bliskost ili ne, to je prosto činjenično tako. Ja bih volio da nije tako. Ja bih volio da sa Zapadom, kao što kažu neki ljudi iz drugih koalicija, kaže, ajde napravimo dogovor sa Zapadom. Hajde da ga napravimo. Ja vrlo dobro znate da imam i privatne veze sa Zapadom, porodične, sam živeo tamo. Dakle, nisam ja ni antizapadnjak, ni ne znam kakav prorus. Srbin sam i borim se za ono što smatram da su naši nacionalni interesi. Ja bih rado volio da nije tako i da možemo da se dogovorimo sa Amerikom, da sedemo i kažemo, ljudi, ne možemo da priznamo secesiju Kosova zbog toga, toga i toga i nikada nećemo moći. Hajde da razgovaramo na drugi način. Da li mislite da će odnos Rusije prema nama biti istovetan, kao što vi kažete, da će štititi naše interese? Od Saveta bezbednosti pa nadalje. Da, posle našeg određivanja i naše pozicije trenutno prema onome što se dešava. Pa za sada hoće, nisu nastavili na listu neprijateljskih država. Meni je samo žao što ova vlast nije pokazala... Je li ova vlast igrala i sedela na dve stolice? Ja ne volim tu sintagmu na dve stolice, samo jedna stolica, srpska stolica. Gledajte, vi morate da plivate. Ajde da se ne lažemo. Ja mislim stvarno da smo mi veliki narod sa slavnom istorijom. Pa su plivali tako da ne uvrede ni jedne ni druge, ni Ukrajinu, ni Rusiju. Pa plivali su, ali znate, kad mnogo plivate, možete se udaviti na kraju. Dakle, postoje situacije kada tačno morate da znate šta možete, šta ne možete. Ja mislim da su tu granicu prešli osudom u Generalnoj skupštini Ruske, kako tamo piše, agresije, da su pogrešili kada su glasali. Tamo piše za povlačenje ruske vojske. Nešto ne bi bilo loše da se ruska vojska povuče. Meni je žao što je došlo do tog rata. Odmah da vam kažem, niko ne može zdrav da bude za ratna razaranja, smrt, bol, patnju i sve što rat nosi, izbjeglice, sve, svi to znamo ovde bolje nego bilo ko. Nego što mi se čini, prvo da, već sam rekao razloge ove objektivne, zašto to ne treba da se radi. Drugo, mislim da su pokazali da ova zemlja, ova vlada, nije imala hrabrosti da ostane čak ni uzdržana. I sad dolazim do još jednog odgovora na vaše pitanje, šta mi još smeta. Medijsko to, izvinja se na izrazu, spinovanje. Sjetite se kad su glasali tu rezoluciju, ovi njihovi analitičari, Vajni, Bajni, na svim televizijama. Inače, idem na sve televizije na koje me zovu. Da kažete njihovi, čiji?
režimski, su krenuli da okreću priču, da kažu pa dobro, odgovarajući neki način i meni, jer sam tu vrlo jasno kritikovao taj naš stav i to naše glasanje, pa su govorili pa zar je trebalo se svrstam uz Siriju, Eritreju, Belorusiju, Severnu Koreju i naravno Rusiju, pet zemalja koje su glasale protiv rezolucije. Nijednom ne spominjući da je 34 zemlje bilo uzdržano, neke su glasale nogama, izašle iz sale, što je nedostojno, Srbija to nikad neće raditi, ja kao predsjednik to nikad ne bih dozvolio, ali 34 zemlje je bilo uzdržano, od toga neke jako velike zemlje i velike sile. Dakle, ovdje je bilo dovoljno biti uzdržan. Mi smo pokazali da nemamo hrabrosti ni za to. Gde je sad sljedeći problem? I to je recimo nešto što me brine mene kao čoveka sa ovog dela političkog spektra. I gde je glupost naša, odnosno ove vlasti bila? Jednom kad ste glasali tu rezoluciju, šta će vam kažu ambasadori, neke kvinte ili ti neki zapadni ambasadori? Doći će kod Vučića i reći će, dobro, gospodo, jeste osudili ovu rusku intervenciju kao agresiju? Jesmo. Jeste tražili da se povuče vojska ruska? Jesmo, to piše u rezoluciji za koju smo mi glasali. Onda će reći, pa dobro, kako sad nećete da uvedete sankcije? Jeste sami osudili, je li to loše? Morate kažete, jeste loše. Tražili povlačenje, se povukla vojska? Nije. Morate sada sankcije. Dali smo im palicu da nas biju po prstima i po vratu i po glavi. E, to je ono kad previše plivate. Dakle, treba plivati. Ne možete prst u oko. Mi sarađujemo sa Zapadom, imamo spoljnotrgovinsku razmenu, dvotrećinsku sa Zapadom. Sve ja to poštujem i treba da pospešivati tu saradnju. Nemam ništa protiv Erasmus programa da naši studenti idu na Zapad. Sve to sjajno. Pa nisu li to dvostruki standardi? Nisu. Hoćemo sve ono što je dobro od Evropske unije, hoćemo Erasmus program, hoćemo njihov novac i fondove, hoćemo pod našim uslovima. Ne, novac, pa da li novac to tako funkcioniš? Nevena, gospođo Mađarović, novac je mali, to je 200 miliona evra, ovdje se ukrade pet puta više godišnje novca. Dakle, nije to pitanje novca. Ja mislim, i samo nemojte mi kažete ono što svi odgovaraju, molim vas, kad pomenem Švajcarsku i Norvešku, onda mi stalno odgovore, ali nismo mi ni Švajcarska ni Norveška. Pa dobro, dobro jutro, nismo, mi smo Srbija, svako ima neke komparativne prednosti. Ja kad sam rekao da nisam antizapadnjak u tom smislu, ja verujem da treba sarađivati sa svima na obostranu korist i interes. Problem sa Evropskom unijom i našim članstvom, rekao sam vam koji je, niti će se oni širiti u dogledno vrijeme, ne zanima ih, imaju ozbiljne krize, imali su Brexit. Posljednje što se desilo u Evropskoj uniji, to je izlazak jedne zemlje iz EU, a ne ulazak. Niti mi možemo da budemo članice dok ne priznamo secesiju Kosova, to je uslov normalizacija odnosa, takozvano, ali to je zapravo čitaj priznanje secesije, što je za mene nedopustivo. Hajde da sednemo s njima. I njima odgovara da mi sad se mnogo ne guramo tamo. Verujte mi na reč. Ne na reč, mislim, pratim to i predajem ako ćete baš. Evo sad ću imati vežbe posle vašeg studija. Idem na vežbe iz uvoda u pravo evropskih integracija na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Znam tu materiju. Dali ste mi šlagvort, dakle idete sada na Pravni fakultet. Jeste mi sigurni da mogu da pijem ovaj sok? Da, sigurna sam. Sigurna sam, dakle, idete posle ovoga na Pravni fakultet, ali mi smo već bili, skoknuli smo do Pravnog fakulteta, pa smo pitali vaše studente zašto bi trebalo glasati za profesora Jovanovića. A ne trebalo da mešate politiku i posao. Šta mislite o Milošu Jovanoviću kao predsjedničkom kandidatu? Pa ne znam, dvoumim se pravo da vam kažem. S jedne strane mislim da ima neke veze sa vlastima, a s jedne strane mi je okej po nekim stavovima. Previše su desni stavovi, dakle neki stavovi su suštinski u redu, neki stavovi su previše desni po mojim nekim mišljenjima i stavovima, ali u principu mislim da nakon utiska nedelje da ima neke veze sa vladajućim strankom, dakle u Novom Sadu, ali što se meni tiče, to je sasvim dovoljno da njemu redam glas. Da mislim da je jedina ispravna priča. Zašto? Pa zato što polago sam kod njega neki ispit, zaista je ovako prijatan i mislim da ne laže kao možda ostali predsjednički kandidati. Ne znam neko je. Jel uopšte ne znaš ni ko je? Pa možda ovako sa slike. Pravite da vam kažem, ne znam ni ko je to. Mislim da ću ja isto da verovatno podržim svog profesora. Da li mislite da jednom kandidatu na prvom mestu treba da bude odbrana Kosova? Da. Odbrana Kosova je najbitnija za naš srpski narod. To su temelji naše kulture i to mora da sadrži jedan kandidat. Ne na prvom mestu, ali možda na početku liste najbitnijih stvari. Definitivno da. To je pitanje koje treba svako da razmišlja, ne samo predsednik. Pa zato što nam oduzimaju teritoriju bez ikakvih prava. I šta je vaš odgovor ovim studentima? Dobro, pravni. Pa gledajte, ja moram vam kažem, nikad ne mešam politiku i posao. Ima nešto se zove obaveza uzdržanosti kad ste u amfiteatru ili seminaru. Nikad nisam agitao, niti sam bilo koji politički stav ikad rekao. Sviđa mi se ovo što je Mladić rekao na kraju, protivno svakom pravu, dakle uzimanje teritorije. Barem to zna i to je u redu. A ovo je, znate, ta priča vezan za vlast ili ne.
Ja donekle razumem. Deo dolazi iz vrlo prljave kampanje koje dugo traje u vezi sa mnom. A ko stoji za te prljave kampanje? Pa nije, kome je mnogo u interesu da vas na taj način diskredituje? Pa neko iz desnog bloka, neko iz vlasti? Pomalo. Ne, iz vlasti sumljam. Njih baš briga, da vam kažem. Pretpostavljam da ih baš briga za moju sudbinu i to je u redu potpuno. Mislim, dva su elementa. Prvo, ajde krenemo od ovog objektivnijeg. Jedan element je taj što se nikad nisam ljubio da kažem da mi se nešto čini da je dobro uređen. Stvarno nikada. I to u polarizovanoj ovakvoj situaciji, čim kažete, pa dobro, meni Stefan Nemanja ne smeta. Meni ovaj stav da Srebrenica nije genocid, koji je ispravan stav, kažem svaka čast. Ideja vraćanja vojnog roka, koja je inače naša ideja, kažete u redu. Hoću vam kažem, kad u polarizovanoj situaciji, kada svi kažu Vučić diktator, treba ga ne ubiti, ajde, razumeli ste me, ali kako je to već išlo u delu opozicije, ići će pacovskim kanalima, će može samo može da izađe iz predsjedništva, opkolili smo ga, demonstracije. Svaki taj, po mom sudu, racionalan stav, pazite, to je moj politički stav, ne mogu sada, zato što ne znam, ga neka publika mrzi, da ja počnem da ga mrzim i da izbacim iz opticaja i da ne uzmem u obzir politiku kao takvu. Dakle, sama ta činjenica čini da nisam opozicija kao, recimo, ostatak opozicije koji se apsolutno ni po čemu ne slaže, ni po jednoj tački sa ovim režimom i onda može iz svih oruđa da ga gađa. Ja to sebi ne mogu da dozvolim, ne zbog sebe, nešto zavisim, nešto nemam nikakav deal. Mi smo svoji i radit ćemo shodno onome što mislimo da je najbolje za zemlju. Znači, ništa od toga ne... Jedan od razloga zašto to izaziva sumnju, oprostite, je činjenica da tako s vremena na vreme imate nešto afirmativno da kažete o sadašnjoj vlasti. Drugo pitanje je, imate dobru kampanju, otkud novac za tu kampanju? Jedan od komentara naših gledalaca je bio, otkud Milošu Jovanoviću ovoliko bilborda, ni Vučić ih nema toliko. Dakle... Pa nije, gledajte, nemamo ih toliko, a to je najjeftinije. Uvek smo najviše novaca što skupimo i što se zadužimo, da znate odmah. Možete slobodno pozovite ljudi iz Alma Quatra koji su naši više nego poznanici, koji nam uvek izlaze u susret, kojima dugujemo i to onda na kašičicu vraćamo godinama i tako dalje. Dakle, što se tiče bilborda, to nam je uvek bila prioritetna stvar, jer za spotove, mada smo se sad zadužili preko svake mere, dakle, otud novac. Novac, mi smo stranka koja stalno duguje, koja teško gradi infrastrukturu, koja nema. Pogledajte malo po Srbiji, ne znam da li vidite. To je ono što treba da postavljate kao pitanje ljudima. Kako imate kancelarije, gde imate koji prostor, da li uopšte imate prostor. To je kod nas toliko spalo skoro ni na šta, da je to strašno. Dakle, to je čisto i svaka naša kampanja je bila čista. Sad imate pritom dodatne zakonske obaveze da i u toku kampanje sad morate da date neke izveštaje i to nikad niko nije doveo u pitanje. To ljudi, ne znam ko vidi, ima bilborde. Imaju ih svi pod jedan. Pod dva, ne znam da li smo se mi zadužili, da li ponekad imamo neke cene koje su u redu, da li, hoću vam kažem, to je sve čisto ko suza. Imate drugu stvar kod ovog, osim ovog, što kažete afirmativno. Pride, da vam kažem još nešto. Ja sam se izdržavao afirmativno samo u vezi sa onim stvarima koje mi se čine od suštinskog značaja. Jer to više nije bitno i nije pitanje Vučića, Đilasa, Ponoša ili mene ili ne znam koga. Meni je bitno da to ljudi shvate kao imperativ. Da li je Kosovo, da li je Srebrenica, da li je nešto drugo. Kao stav koji je jako važan. I ja sam recimo javno rekao više puta, i to više nije bilo pohvala Vučića, nego delimično SPS-a. Politika od priznavanja secesije Kosova je jako važna. Ja sam jedan put dao saopštenje javno da sam Ivicu Dačića, tada je bio ministar spoljnih poslova, pohvalio. Nešto volim Ivicu Dačića, baš me briga. Ali to što je rađeno je jako važno za našu, za moju zemlju. Mislite na povlačenje priznanja secesije Kosova strane trećih država. Te stvari ću uvek hvaliti. Nikad mi niste čuli da sam pohvalio budžet. A kad pitam svoje eksperte u stranci, imamo ih nekoliko ekonomista, mogu vam reći da ne kažu loše o budžetu u poslednjih par godina. Na stranu sada ovo period korone kad smo morali se zadužimo i tako dalje. Dakle, ne hvalim sve jer sam opozicija, pa nemam potrebu da hvalim sve. Kad pohvalim nešto, to je ono što mi se čini zaista suštinom. S druge strane, vraćamo se onaj drugi deo vaših pitanja. Dolazili su tu napadi iz desnice, jer ljudi se često bave politikanstvom umjesto da pričaju o svom programu najpoštenije, najiskrenije. Oni se bave diskvalifikacijama protivnika. Bilo je nekad, sećam se nekih linkova iz Mišljotine Alpnica koje su se sponzorisale na mrežama. A onda imate neke stranke, neću ih imenovati, koje su imale ideju da zauzmu mesto DSS-a, da prave nekakvu novu Koštunicu i tako dalje, pa i njima godilo da vas diskvalifikuju tako što će reći da ste s Vučićem. Sad vam ja najotvoreniji kažem. Kao što sam rekao, da ne mogu izričito da vam kažem ovo što ste mi pitali, ja verujem da ništa, nikakva vlast neće biti moguća sa Vučićem ili sa bilo kim. I to je moj odgovor. Da vam se udvaram ili da nešto, rekao bih,
kad kažem da vas udvaram, ne vama, nego ovom ili ovom mladiću, rekao bih ne, Vučić je kriminalac, ja nikad ništa u životu neću s njim raditi. Ne mogu to da znam kao odgovoran čovjek, ne znam kakva će biti sutra politička međunarodna situacija ljudi, a neću da lažem nikoga. To, dobro, o tome se radi. Sad, nešto što je otvorenost i nešto što je objektivno bavljanje ozbiljnom politikom se shvata, ja to razumem u polarizovanoj ovakvoj situaciji, gdje pritom Vučić jedini aršin. Ljudi, mene Vučić kao takav stvarno ne zanima. Mene bolesna je situacija da se sve svodi Vučić, da li volite ili mrzite, da li ćete s njim ili nećete s njim. Dajte ljudi da se vratimo na politiku, na politička opredeljenja i sve će biti jasnije. E, i sada zašto, ukoliko se svedemo na to, na politička opredeljenja, na ideologiju, pitanje i predlog koji je postavio malo pre spomenuti profesor Bojan Pajtić je rekao da ga čudi zašto četiri desno orijentisane stranke, odnosno opcije. Jo, sad me ubijate, Nevena. Zašto se ubijam? Dobro. Jesam juče, sticam okolnosti na Tanju u televiziji. Izvinja se, da li sme da se pominje druga televizija bilo koja? Pa naravno da sme, mi smo demokratska televizija. Ne zbog toga, nego inače znam da... Dakle, Zavetnici, Suverenisti, Boško Obradović, Dveri i vi. Zbog čega niste se ujedinili i napravili neku ozbiljnu opciju? Šta ste rekli u televiziji Tanju? Sad mi pitate i otvarate mi nešto što sam juče rešio da više... Ajde ovako. Juče smo se sticajem okolnosti, znate, svi jurcama po televizijama, imamo ove za kandidate predsjedničke neke termine i tako dalje. Juče smo se sticajem okolnosti našli gospođa Milica Đurđević-Stamenkovski i gospodin Miša Vacić i ja u studiju u razmaku od par minuta. Onda smo se našli i malo smo popričali, pa smo pričali o tim stvarima. I ja sam rekao da o tome više neću pričati. Dakle, nije bilo moguće to ujedinjenje. Za neke moje saradnike nije bilo ni poželjno. Mi držimo, ali neka ovo bude samo moj subjektivan stav. I nemojte drugačije da ga shvatite. Mi držimo da smo mi kao Srpska koalicija NADA jedini, ozbiljni i dosledni na desnici kad imate generala Delića koji vodi i kad imate Matiju Bećkovića koji podržava, dakle, najveći srpski pesnik, najveći srpski ratnik i mnogo drugih ozbiljnih ljudi, Baner i Stivojević, koji je dekan pravnog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu i kad imate ovako ipak ozbiljno iskustvo političko i ozbiljan program, onda prosto imate ideju da, neću da kažem da se ne mešate, nego da sa tom ozbiljnošću idete u boj, pa, što se kaže, izmerite se. Nisu dovoljno ozbiljni da biste bili u koaliciji sa nam. Sa vama. Ako mi dozvolite, ne bih dalje ništa govorio. Dakle, pazite, na građanima je da odluče, ne kažem ja da nisu ozbiljni ove ljudi koje sam pomenuo, dakle, svako ide sa svojom politikom, sa svojim programom, sa svojim biografijama, svojim iskustvom i građani će dati konačni sud. Kažem, juče smo, eto, nas troje, sticajem okolnosti, pričali o tome i ne bih se bavio drugima. Prosto, evo, kampanja za 10 dana se završila, dakle, za 7 dana izborna tišina počinje. Sve je u redu, svi su legitimni kandidati, građani imaju izbor, dobar izbor i ne sumnjam da će shodno svojim preferencijama i političkim opredeljenjima i ubeđenjima odlučiti ko će biti u Skupštini, ko će biti u drugom krugu, da li će biti drugog kruga itd. To ćemo vidjeti u veče 3. aprila ili jutro 4. Hvala vam mnogo što ste govorili. Pa veče 3. nadam se. Hvala vama na pozivu i bit će prilike da se vidimo nakon izbora. Da, nadam se. Miloš Jovanović je govorio za Probudi se.